زيش ولا تجيبيني تسير Pirhad Spahić i Lugo Muhamed Kovačević i Brisko Elvis Rahmanović, to će biti borbe posle pauze u drugom krugu. Čekamo sada ko će prvi udariti u sedmoj borbi prvog kruga. Tu je srano i snimatelj televizija Živinice Asim Mujkanović. Mnogo je snimatelja danas, rekao sam, i novine su pisale o ovome, o ovom spektaklu kod Admira Lapandića, pisao je Avaz. Ali eto, hvala dragom Bogu, prestala je kiša i... Sada je završeno, pobjedio je Lugo Isko Polić. Čestitamo Isko, čestitamo Miranu Peziću, a sada ide pauza od 60 minuta, vidimo se u drugom krugu.